ružno pače. Na selu je bilo divno, leto u punom jeku. Pšenice požutele, ovas ozelenio, seno po zelenim livadama zdenulo u plastove, dok se roda šetala na svojim dugim crvenim nogama i govorila misirskim jezikom koji je naučila od svoje majke. Oko njiva i livada svuda sve velike šume, a usred šuma velika jezera. Zaista je bilo krasno na selu. Usred sunčevog sjaja blistao se zamak, opkoljen dubokim vodojažima. S njegovih zidina se spuštalo zelenilo korova do same vode, s toliko širokim listovima da su ispod njega mogla uspravno da stoje deca. U toj divljini kao u najgušćoj šumi ležala je jedna patka u svom gnezdu. Trebalo je da izleže pačiće, pa joj je bilo već dosadno što je morala toliko dugo da leži, a niko je nije pohađao. Druge su patke više volele da plivaju u vodojažima, nego da sede ispod listova korova i da blebeću s njom. Najsad počeše da pucaju jaja, a jedno za drugim, papa, čulo se iz njih. Sva su žumanca oživela i iz njih su se pomaljale glavice. Kva, kva, reče patka, a pačići se iskobeljaše što su mogli brže i razrogačiše oči na sve strane ispod zelenog lišća. Majka ih pusti da gledaju koliko su hteli, jer je zelenilo dobro za oči. Kako je svet veliki, rekoše mladunci. Da oni su sada imali mnogo više mesta nego kada su ležali u jajima. Vi mislite da je to ceo svet, reče majka. Da on se pruža sasvim na drugu stranu vrta, ide sve do popine livade, ali ja tamo još nisam bila. Čekaj da vidim, jeste li svi tu? I ona se diže. Najveće jaje stoji još neraspuknuto. Koliko će još da traje, već mi je dojadilo. Patka leže opet na jaja. Pa kako je? Reče jedna stara patka koja beše došla u posetu. Dugo traje još s jednim jajetom, reče patka koja je ležala. Nikako neće da se raspukne, ali pogledaj ostale, zar nisu to najlepši pačići na svetu? Svi liče na tatu, tog nevaljalca koji neće da dođe da ih vidi. Daj da vidim to jaje što neće da se raspukne, reče stara. Znaj da je ćureće. Tako su meni jednom podvalili pa sam imala grdne muke i brige s mladuncima jer su se plašili vode. Nikako nisam mogla da ih nateram u vodu. Derala sam se i pretila im, ali ništa nije pomoglo. Čekaj da vidim još jednom to jaje. Da, da, to je ćureće jaje. Ostavi ga i hajde da učiš ove druge da plivaju. Hoću još malo da poležim, reče patka. Kada sam već toliko ležela, mogu još malo. Kako hoćeš, reče stara patka i ode. Naposletku se raspuče i veliko jaje. Papa! Papa, reče mladunče i iskobelja se napolje. Bilo je veliko i ružno. Patka ga pogleda. Strašno veliko jaje, reče ona. Nijedno mi drugo ne izgleda kao ono, valjda nije ćure. Uostalom vidjet ćemo, mora u vodu makar ga sama gurnula. Sutradan je bilo krasno vrijeme. Sunce je obasjavalo sav zeleni korov, a majka izbi sa celom porodicom kod vodojaže. Pljas! Skoči patka u vodu. Kva, kva! Povika ona i pačići poskakaše za njom jedno za drugim. Voda im je prelazila preko glave, ali oni su opet isplivali i plivali odlično. Noge su im radile same od sebe i svi su plivali, čak i ono ružno sivo. Ne, ne, to nije ćure, reče patka.
Gle, samo kako lepo radi s nogama. Kako se drži pravo. To je moje mladunče. Uostalom, kada se dobro zagleda, ono sasvim lepo izgleda. Kva, kva, hajdete sa mnom. Povešću ja vas u svet. Pokazat ću vas u pačijem dvorištu, ali se ne udaljavajte od mene da vas ko ne zgazi i čuvajte se od mačke.